Jedna misao samo. Mnogo razmišljamo o rokovima. Mnogo razmišljamo o uslovu, o oceni. Mi mnogo razmišljamo o tom sistemu koji nam je nametnut i kako da ga ispoštujemo tokom školovanja. Međutim, da li mi nekada razmislimo o tome kakvo je naše znanje? Da li je naše znanje dovoljno kvalitetno? Da li je dovoljno duboko? Da li je dobro zacementirana ta osnova u našem pamćenju i da li je to pravo znanje? Da li postoji mogućnost da ga nadogradimo, popravimo, pokrpimo neke rupe? Da li smo mi zadovoljni svojim znanjem? Da li je to znanje koje nas vodi ka tome da mi budemo ekspert u toj oblasti, u toj nauci koju studiramo jednog dana? Da me ne shvatite pogrešno, sistem je takav da rokovi su važni, postoje uslovi, postoje vremenska ograničenja, postoji uvek taj subjektivni faktor profesora koji vas ocenjuju i tako dalje. Postoji mnogo tih spoljnih faktora na koje ne možemo da utičemo i takvi kakvi su, možemo da radimo najbolje što možemo. Međutim, previše okrenemo svoje vreme i svoju energiju prateći te granice, prateći te uslove, pokušavajući da ispunimo te uslove, da ispoštujemo sve te norme, a jako malo, a evo, budite iskreni, većina verovatno nikako ne razmišlja o nivoima, uslovima, kriterijumima sopstvenog znanja. Kako stojimo sa svojim znanjem? Da li smo zadovoljni? I da li smo otišli dovoljno duboko u njega? Dakle, mislite vi uvek da li ćete steći uslov, uslov vam je neophodan da pređete u narednu godinu. Međutim, ni padanje godine nije samo padanje godine. Ako neko obnovi godinu, onda možda jednostavno nije bio spreman da ide dalje. I možda bi se svejedno zapetljao i na sledećoj, pa pao tu sledeću. Dakle, to nije odraz vaše nesposobnosti, možda je to samo odraz vaše spremnosti ili nespremnosti da idete dalje. To su vam kao nivoji u igrici. Niko vas lično ne omalovažava kao osobu, nego je u pitanju vaše znanje ili neznanje. Tako da, umjesto da se nervirate oko tih rokova, padova ili ne padova, jedino što treba da vas zaista, onako od srca brine, jeste da li ste vi kadri da se jednog dana bavite tim poslom kao jedan ekspert, da li ste dosegli taj nivo da možete da primenite makar neke osnove znanja i da li bi vi sutra samog sebe zaposlili u nekoj firmi. Da li bi vi voleli da imate radnika koji ima znanje kakvo vi trenutno imate. I to neka vam bude glavni parametar za to koliko ćete dugo spremati ispit, koliko ćete ispita spremati, da li ćete uopšte izaći na ispit i slične kalkulacije koje uglavnom imamo. Dakle, znam da norme postoje, ali zašto studiramo ako nećemo da izađemo odatle sa znanjem? Uhvatite balans, uhvatite što bolji balans. Iskreno, ja sam uvek hvatala ovaj balans, balans takav da je meni znanje bilo prioritet, ocene i ostalo su došli sami, ali znam da nisu svi u mogućnosti da to rade na taj način, onda uhvatite balans što je moguće bolje. Kakvo vam je znanje? Ste vi zadovoljni svojim znanjem? Bacite komentar ko ima hrabrosti.